E, a sada ćemo da pričamo o nečemu što se popularno naziva vlaška magija. Za vlašku magiju obično kažu da je jača čak i od vudu magije, a ako uzmete u obzir da vudu magijom ljudi dižu ljude iz mrtvih, znači možete zamisliti koliko je vlaška magija jaka. Zašto je vlaška magija jaka? Jer je vlaška magija se podrazumeva kao ljubavna magija i obično se svi ti obredi vezuju za muško-ženske odnose, znači eto, vezivanje, razvezivanje, vraćanje, podizanje i najčešće, kao što imate i taj video, potražite ga među mojim ostalim videima, obred koji se je jako u stara vremena, znači, tražio, jeste bukvalno buđenje muškosti, znači definitivno u vudu magiji diže se celo telo iz mrtvih, a u vlaškoj magiji diže se onaj deo tela iz mrtvih, tako da svako bira, znači, šta mu je draže da bude podignuto, jel tako? Tako je. Ono što želim sa vama da razgovaram, a pričala sam u prethodnom delu ovog videa o tome koliko je generalno bavljenje magijom i vrađbinama štetno i po onoga ko to naručuje i po onoga ko to radi, jer morate shvatiti jednu stvar. Znači, za svo vreme koliko ja sa vama radim, a to je već preko 30 godina, konstantno vas učim jedno izuzetno važne stvari. Da sudbinu prvo ne možete pobediti, drugo ne možete promeniti i što pre sudbinu prihvatite onakvu kakva vam je data, a ja sam tu da vam kroz karte, znači, i kažem šta vam je sudbinski predodređeno i namenjeno i ko vam je sudbinski predodređen i namenjen. Znači, što to pre shvatite i što to pre prihvatite, lakše će vam biti u životu, navići ćete se na to, ma koliko to bilo dobro ili loše, i živećete sa tim. Ali ima ljudi, kao što rekoh u prvom delu ovog videa, koji takve stvari ne prihvataju, koji se bave svakakvim magijskim obredima i koji žele da menjaju trenutnu situaciju, znači trenutno stanje stvari. Ako je neko ne voli, ona želi da je voli. Ako neko ne želi da bude s njom, ona želi da on bude s njom. Ako neko izbegava da je oženi, ona će napraviti da je oženi. Ako neko ne želi decu, ona će napraviti da on želi decu i da zasnuje porodicu sa njom. Neću vas lagati, takve stvari, kao što rekoh, naručujete i od osoba koje se bave vlaškom magijom, ali ono što sam vam konstantno ponavljala, zbog čega ja odobravam takve stvari, jeste upravo iz tog razloga što ja uvek kažem, igrajte se malo, zašto da ne, ako vam je tako lakše, umesto da sedite negde u uglu sobe i plačete neutešno, a vi eto, igrajte se tih malih ljubavnih magijskih obreda, tako da sam vam ja kroz moje videe, potražite i te male magijske, znači ljubavne obrede bezazlene, znači koje sam vam rekla, znači kako možete da vračkate, znači da se bavite vlaškom magijom i da se bavite malim ljubavnim magijskim obredima koji su bezazleni, a koji su eto korisni, da možete neke stvari privremeno sebi da pribavite kada su vaši muškarci u pitanju. Tako da sam vam eto rekla kako izgleda magijski mali ljubavni obred na vazduh, na vodu, na vatru i na zemlju. I baš u odgovoru na jedno pitanje jedne od mojih klijentkinja, bukvalno sam joj i rekla, jer je ona negde napisala pošto na vazduh je potrebno da spavate pored osobe kojoj treba nešto da napravite i da eto mu šapnete u uvo, znači ono što bi bilo bukvalno vaše naređenje, vaš zahtev i koji će on nesvesno, znači, prihvatiti u toku sna i definitivno onog momenta kad se bude probudio radit će tako nesvestan da ste mu vi u toku snu sugerisale šta u stvari treba da misli, da želi i da radi. Definitivno muškarci, kao što rekoh, plaše se takvih obreda, ali kao što rekoh, svaki obred ove vrste i svake druge vrste drži mesec i po dana, tako da moji dragi momci, nakon mesec i po dana ponovo mislite svojom glavom, bit ćete u fazonu šta sam tražio sa ovom devojkom i ovom ženom i ponovo ćete biti onakvi kakvi ste vi navikli da budete i bit ćete sa osobom sa kojom želite da budete,
tako da te male bezazlene ljubavne veštice će sebi pribaviti vas za nekih mjesec i po dana, a obzirom da se sva to pribavljanje uvek vezivalo i vrtelo oko seksa, ljubavi i veze, neće vam u tom slučaju ništa faliti da eto bar mjesec i po dana spavate, budete u vezi ili bitstvujete sa osobom sa kojom niste želeli. Iz tog razloga, kao što rekoh, ja te male magijske obrede podržavam, prenela sam vam na koji način se rade, tako da eto možete da ih primenite i da se sa time igrate. Šta ne smete da radite jeste ono što sam vam rekla u prethodnom delu, znači ovog videa, ne smete nikada prizivati sile koje nisu sa ovozemaljske, jer naša snaga, našeg tela, naša životna energija je toliko jaka da može da vam završi sve to i bez prizivanja duhova, anđela i demona, tako da ćete vi praktično snagom sobstvene životne energije završiti sebi uz par magijskih ljubavnih bezazlenih obreda neke stvarčice koje vas zanimaju, kao što rekao, da vratite partnera, da ga osvojite, da ga da se udate za njega, da rodite dete, znači sve to možete da uradite bez da prizivate znači energije i entitete sa drugog sveta. Zašto vam to govorim? Zato što me mnogo devojaka pita za čuveni magijski obred, znači vezano za menstrualnu krv. Ja se uvek sa vama zafrkavam i budem u fazonu kao jel to deluje? Ja kažem da deluje, u najmanju ruku ćeš ga otrovati. Tako da je činjenica da volite da primenjujete obrede koji imaju veze sa nekim negativnim stvarima, tako da recimo zašto biste, dragi moje, radile vrađbinu, znači ljubavni magijski obred, privlačenje muškarca i osvajanje muškarca putem menstrualne krvi, jer je to da, ali to je satanistički obred, znači obred koji se radi na krv ne može da bude pozitivan ni po vas, ni po osobu kojoj radite. Znači to je definitivno nešto koje priziva neku drugu silu koja se hrani takvim nekim stvarima i vi ćete bukvalno iz jednog glupog razloga, želim da me zavoli, želim da bude sa mnom, bukvalno da na sebe i na tu mučenu mušku dušu navučete demone i neke sile koje definitivno će nastaviti da vas svađaju, će nastaviti da vam prave zvrčke u vezi, zbog čega ćete vi konstantno obnavljati taj obred, ne biste li sada njega zadržali još malo, da ga ne biste izgubili, jer on će recimo nakon izlaska iz tog transa bukvalno da bude negativan. Dešavalo se da recimo tu devojku ili iz udara ili izgazi na bilo koji način ili na bilo koji način. Znači, obično me devojke pitaju da li će on to primetiti. On neće primetiti, on će osetiti. Znači, sipajte mu bilo šta, sipajte mu so umjesto šećera u kafu, znači, pa ćete vidjeti kako ćete se provesti. A zamislite da on osjeti da je jedno vrijeme radio nešto nevezano za svoju svijest i desilo se što se desilo. Znači, nemojte raditi na krv, nemojte raditi ništa na metal. Vidjeli ste tamo u okviru ljubavne kutice, ja vama dajem ljubavno kanapče, da ako hoćete nekog da vežete, vežete. Vežite ga kanapče. Znači, to nije toliko opasno. Nemojte ga vezivati metalom. Znači, mnogo žena i devojaka pribegava obredu na katanac. Znači, vezuje muškarca katancem, a kad muškarac primeti da je bio vezan, jer je to izuzetno jak magijski obred i može da napravi da on ne može da spava ni sa jednom drugom, ali ne može da spava ni sa vama. Pa sad zamislite bes muškarca koji ne može da funkcioniše u tom seksualnom smislu, šta će se desiti kad on sastavi 2 i 2 i kad su njemu te promjene počele da se dešavaju. To je znači rađenje na metal. Znači, kada vodu sečete metalom, ta voda ima sada sasvim drugo magijsko dejstvo
nego kada se igrate sa čašom i sa snagom svog dlana, kada u tu vodu svoju energiju, znači, ubacujete. Znači, rekla sam vam ljubavno kanapče, znači ne nikako neke ekstremne metode, znači ako radite na plamen, znači neka to bude želja koja je na papiriću, pa je na tom plamenu izgorena, ili kao što sam onoj devojci rekla, raspalite negde neki kamin, pozovite ga u neki pansion i vidjet ćete da će definitivno dejstvo plamena i magijsko dejstvo vašeg tela i okruženja dati one rezultate koje vi želite. I naravno na zemlju, kao što rekoh, odgajite neku biljku, pa tu biljku tako prebajanu sa snagom vaše energije ostavite u njegovom stanu, koja će magijski na njega delovati, a ne makaze zarivati u zemlju da pre ili kasnije on oseti da se tu nešto petlja i da vam se to obije o glavu. Danas sam želela o tome sa vama da pričam. Javite mi se ako vas još nešto vezano za to zanima i budete pametni i budete male, bezazlene ljubavne veštice, a ne neke odvratne veštičare. Čujemo se sutra, a do tada, pamet u glavu!